neki nastup, naš standardno ovo ono i neki moji prijatelji ispred bine tu i pokazuju mi, ja pevam i sad zanimljaju se ono gori, sve pevaju svi. A on mi uporno pokazuje nešto na meni. Ja sad gledam, je li otkinuto dugme ili nešto, nemam pojma šta je, o čemu. Nikako da skapira, brate. I završio ja ceo blok pauza u backstage-u tamo, kaže koleginica, neka pevačica. Kaže, izvini, nešto bi ti rekla, a ja sve ovako i dalje ja ne gledam. Pukle pantalone, brate. Slušaj, nije kraj. To nije kraj. Nemam ja tu druge, druge u hotelu. Treba izaći brzo pevati, nema. Drugi blok. Majke mi, to istina živa. Ali dešava se. Pukle pantalone po šavu i šta sam? Čekaj, kada je to bilo? Su tada bile društvene mreže ili nisu tada? Sada bi se to vjerovatno proširilo. Kad sam izbacio ono, Rado, te seti ljubav stara u tom vremenu. Znači nije bilo aktualno, inače bi se to... Taman je krenuo, nisu svi znali da rukuju.